Zdravo svima, moje ime je Natalija i ovo je moja priča. Može se činiti da imam slatku i dragocenu porodicu. Tata, mama, moja sestra Katarina i ja. Možete misliti da smo prijateljski raspoloženi i da se podržavamo. Da, trenutno imamo dobre odnose. Nemamo nikakve prepirke, niti svađe. Ali nije uvek bilo tako. Pre nekog vremena osjećala sam se kao outsider u sopstvenoj porodici. To se dogodilo pre nekoliko godina. Prema rečima moje sestre sve je bilo sjajno, pre nego što su i roditelji rekli da će uskoro dobiti mlađu sestru. Katarina se zabrinula, naročito kada je videla kako se naš tata brine o trudnoći moje mame. Od tog trenutka je počela da me mrzi. Mama i tata su me obožavali, bila sam radoznalo dete i postavljala sam puno pitanja. Kako su moji roditelji sve vreme bili na poslu, sestra mi je bila primer. Ali, na nesreću, sve vreme me je napadala i vređala. Tada sam shvatila da sam nekako razočarala svoju sestru. Odrasla sam, imala sam 11, a Katarina 16 godina. Došla sam kući i dobila spisak stvari koje sam morala da uradim pre dolaska naših roditelja. U početku sam mislila da sve mora biti tako, pa sam svaki put posle škole radila kućne poslove, brisala pod, prala suđe, čistila kadu, bacala smeće, tresla tepihe, čistila za mačkom, osjećala sam se kao pravi rob. Naši roditelji su se vratili kući sa posla. Katarinu su pohvalili i rekli da je dobra devojčica i da je sve savršeno očistila, nigde nije bilo ni traga prašini. Osjećala sam se povređeno, što moji roditelji misle da je sve to uradila Katarina, ali nisam mogla da kažem istinu, nisam imala dovoljno hrabrosti. Jednom kada sam se vratila kući i po običaju sestra dobila spisak stvari koje moram obaviti. Odbila sam i rekla da to neću učiniti. Katarina se naljutila i počela da viče na mene. Nikad je nisam videla tako besnu, vikala je na mene da uzme metlu. Posvađale smo se, nisam reagovala na njene reči. Kao osvetu, hvatila me za ruku i odvukla u ostavu. Gurnula me tamo i ugasila svetlo. Iako je znala da sam se užasno plašila mraka. Kucala sam i udarala i tražila da me pusti, ali Katarina je bila nemilosrdna. Vikala je da će reći našoj mami i tati sve moje tajne. Počela je da me zastrašuje. Plakala sam i bila sam stvarno prestrvljena. Nažalost, nije bilo nikoga. Preklinjala sam je da prestane. Tada je Katarina rekla svoje uslove. Bavila bih se kućnim poslovima kao pre, a ako bih odlučila da kažem i jednu reč našim roditeljima, upala bih u još veće nevolje. Tog dana sam očistila kuću savršeno kao nikada pre, jer sam se osjećala uplašeno od sestrine kazne. Zaključala sam sobu i plakala celu noć. Sledećeg dana sam odlučila da posle škole ne idem pravo kući. Kao što sam znala da će moja sestra imati novu listu. Vratila sam se uveče kući i čula da su naši roditelji govorili mojoj sestri da ne radi kućne poslove. Šta više nije imala pojma gde je mlađa sestra. Katarina je odgovorila da nije babysitterka i da roditelji treba da budu odgovorni za mene, a ne ona. Duboko u sebi osjećala sam se srećno što će konačno Katarina biti kažnjena. Otišla sam gore da se presvučem. Odjednom je ušla moja sestra. Bila je besna, čak i želela da me udari, ali obe smo čule da se roditelji približavaju mojoj sobi. Katarina je spustila ruku i pretvarala se da se ništa ne događa. Te sekunde shvatila sam jedno. Katarina ne bi učinila ništa poput prethodnog dana pored našim roditeljima. Bila je jaka samo kad ih nije bilo. Naša mama je ušla unutra i zamolila za oproštaj što nam nije posvetila dovoljno pažnje. Od sada bi sve bilo drugačije. Nisam savjetovala roditelju u vezi sa sestrom. Pretpostavljam da je Katarina shvatila da može upasti u nevolju, pa je prestala da se tako ponaša. Nekoliko godina kasnije upisala je fakultet i preselila se u studentski dom. Konačno, mogla sam odahnuti. Vreme je sve promenilo i sa mojom sestrom se često srećemo, naravno, ali nemamo neka duboka osjećanja jedna prema drugoj. Sada imamo uobičajeni život tinejdžera i ne dozvoljavam da me iko povredi. Srećna sam što je prošlo neprijatno vreme mog života. Da li ste ikada imali situaciju da vas je neko od vaše braće ili sestara maltretirao ili primoravao da učinite nešto protiv vaše volje? Podelite svoju priču u komentarima.